Mnoge pozorišne predstave su se nastavljale daleko od očiju gledalaca u bifeu Ateljea 212. To mesto je 80-ih bilo popularno koliko i samo pozorište. Šank čuvenog bifea u pozorištu Atelje 212 već dve godine je prazan. Vrata nekada omiljenog mesta za okupljanje legendi srpskog glumišta zaključala je korona. Dočekao nas je domaćin ovog kultnog mesta, od skoro u penziji, Novica Nikić. Novica je počeo da radi u bifeu 1977. sa nepunih 20 godina, u vreme kada je Mira Trilović bila upravnica pozorišta, a Zoran Radmilović redovan gost. Kao mlad ugostitelj brzo je shvatio da je u pozorištu jedino izvesno kada će bife biti otvoren. Glumci su dolazili i pre i posle izlaska na scenu, a od uspeha predstave zavisilo je kakvo će biti raspoloženje. Tada nije bilo ovakve tehnike, nego svi dolaze sa novinama i svi sede. Ako je mrtva tišina, znači kritika je dibidus. Niko ne progovara. Dođe tek neki koji ima neku epizodu, vrlo zadovoljan, jer ga taj kritičar nije ni pomenuo. Brojni velikani su ovde pili na crtu, otkriva Novica. Bata Stojković je uvek plaćao ceh za celo društvo, a mnogi nikada nisu vratili dug. Novica nikome ništa ne zamera, jer je i sam često uživao u celovečernjim druženjima. Pamti brojne anegdote, a kako kaže, one najbolje ostaće tajna, jer nisu za javnost. Ipak, otkrio je neke zanimljivosti. Dosta su te anegdote vezane za njihove privatne odnose. Naprimer, Zoran je stalno Miru Banjac provocirao na to što je ona došla iz Novog Sada, pa hoće nju vratiti u Novi Sad ako nešto zabrlja. Onda ima tu, onda Zorana pitaju kako, pošto je kao bata bio težak sagovornik, jer on je bio vlasnik glume, tako su ga zvali. I onda pitaju, pa dobro Zorane, kako ti sa batom? Pa ja sa batom sam dadaista. I kaže, šta ti je to dadaista? On priča, ja vičem da. Novica je u penziju otišao teška srca i nada se da će ga neko naslediti. Kako kaže, bife ne čini prostor, već ljudi koji u njemu borave. Diskretan konobar, takvi se najviše cene.